I posljednji ljudi Flexi ovdje i danas malo igramo Agrio, igramo na balkanskom serveru i nik mi je Rale. Malo bugom, nema veze, sad će to sve se popravi, evo ga. Znači sad ćemo da postanemo veliki. Ovim će Agar, samo ovo je Agro Balkan, to je Hrvatska, Srbija, Bosna, tako, znači jednom je trenutno skoro 600, znači ekstra, ok, vidimo, samo ćemo sve posti, znam, sise su tako, jebi ga ljudi, znači samo malo moramo da se zatvorimo Skype, imam naloguje, aj pozdrav, ok, i sada krećemo, opet smo spojili, znači, evo, aj nema veze, znači ovo sve ubrzati i sve će biti ok, neće pagovati, ali nema veze, ovo mi je FPS, nešto ne znam, ne. Sad ćemo malo to da pogledamo, ali nema veze. Ale, bolje zovem Diki. Neki zombi me pojeo. I smijem se kao retard. Imam neki komentari, ali ljudi, vratio sam se, sada će malo biti klipovo na mom serveru. To će trajati oko 10 minuta. Znači, tako. Sve ok, sve super. Vidimo, malo samo naloguje, tako, evo, malo da sekunde bilo preslovi laguje, ali nema veze, dalje laguje, znači, Real Madrid, Serbija, nema da me pojedeš, Serbija ne bit ćeš pučka, znači, pičemo ovamo, idemo sada, nemoj Srbija. Ne, dobro, ovdje Srbijane, dođi Srbijane, tako je pozdrav, sad će nas ovaj pojesti, ja sam ga zajebao, zatrolao sam ga i sad je on daleko od mene da me pojede i pičemo, znači treba će ovo dosta dugo da se renderuje tako to, znači sljedeće epizode će izaći možda sutra, ali ne 100%, ne garantujem 100%, nego onako, pošto ja mislim da će biti na mom serveru, ćemo nešto graditi na drugija, tako. Znači, evo bili smo top 20, evo Miller, ok, aj Milleru, ne, bitch, šta je bilo, Violeta me mota, je, evo ga Muđa, Džamu, ne, fuck, bolje mi je odavde. Skoro ne 3000 skoro, znači hvala nam 95 skoro, do 2019 smo. Malo pre kad sam bio igrao Sonic Control, bio mi skoro, ja mislim, stanite, čekaj koliko mi je bio skoro, ne, čak, fuck, dobro nisam pukao, 3364, znači fali nam malo skoro do 3500, znači sada moramo malo da ovo malo pogoršamo, moramo nekog da pojedemo, valjda brate, i moramo malo bolje, i trebam da nađem jednog timera, znači ja ovdje nikom ne odgovaram, obično u chatu kada snimam, a i tako i buduće i u Minecraftu, jedino ako nešto snimam za rank i tako, znači onda baš uvijek se zove
samo ovi se obraćaju na spojede, ali ne može. Ako stigne za ranku, onda kao za JT, ali ovako neobično. Znači vidite, ne igram na botove, ona je izobičajna Gario, ali ja ne mogu da uđem tu. I tako da nemoj sudi. I evo ga. Izvukli smo se malo i moram da splitamo i pojeli smo. I sad pičemo ovom gore. Ne znam da li se moj space čuje ili v. Nije ni bitno. Inače ljudi, kako ste, šta mi radite? Upravo sam crkao, jej. Nikako da se spojamo govno i tako. Znači ja to mrzim, hejtam, kako god. Znači ne mogu da vjerujem ja više šta je ovdje, koji je ovdje đavo na serveru i tako, znači ne znam zašto govorim ako i ne znam. Stvarno, i to nije bitno toliko, ali inače ja sam se vratio i snimat ću Minecraft, LOL, to je League of Legends, Fun Moments ili tako nešto. Znači, tako, da. Sad pričam malo, ljudi, imamo još 4 minuta, ja imam da snimim. Nije to manje više bitno. Tamo je lepo da mi malo se poznamo s ovim Garijom i tako. I da vam se ja najavim. Ovo će biti klip od 10 minuta. 10, da. LeBron James, nemoj da mi pojedeš. Muđe the best, nemaš ni ti BMW. Nema veze. Pičemo. I crkli smo, nema veze, pokreni igru, brže. Imamo još nekoliko minuta, tačno još 3 cijela minuta. Pičemo, znači brzinom svetlosti. Piči. Ne znam zašto mi ovako laga, ili je do interneta, ili je do kompjutera. Znači trebam da kupim novog kompjutera sa vodenim hlađenjem i tako. Znači to vidite mi ikonice, sve su pokvarene nešto, ne znam, slučajno sam nešto kvario i ja opet spojam Miki. I ljudi, ja mislim da bi ovdje trebalo da završim klip. I to je to, ljudi. I pozdrav svima, doviđenja do sljedećeg klipa.